Gledate Novi dan, jutarnji program televizije N1. Vreme je da prelistamo štampu, a ovog jutra štampu listamo sa novinarkom i kolumnistkinjom Lista dana, Safetom Biševac. Safeta, dobrodošli u Novi dan. Hvala na pozivu. Pre tema iz dnevne štampe, da kažemo da danas počinje Beogradski sajam knjiga. Da. I kako će se danas predstaviti na Media Marketu u okviru sajma knjiga? Da, da. U okviru sajma knjiga organizuje se i Media Market, gde se predstavlja većina štampanih medija u ovoj zemlji. I danas ja, ajde da ne budem lažno skromna, mislim da danas uvijek ima veoma dobar program i dobru promociju na Media Marketu. Kolege koje rade na tome su zaista i se potrudili da i ove godine našim posetiocima i čitaocima ponude zanimljiv program. Biće tu i program, znači, za sve od 7 do 77 godina. Biće program i za najmlađe koji će se igrati nekim pinjatama i tako dalje. Onda biće naravno rasprava. Veći deo će biti rasprava o stanju medija u Srbiji danas, pa će nam tu biti gosti, urednici faktički svih bitnih medija u ovom gradu. Ali bit će naravno rasprave malo i o nekim drugim temama. Pa recimo, meni je zanimljivo, gošće će nam biti i Elisaveta Seka Sablić, sa njom ćemo imati intervju. Tako da, znači, veoma, veoma bogat program. Biće naravno različiti pisci, novinari, umetnici. Tako da pozivam naravno posetioce sajma da posete i štand dnevnog lista danas. Pre nego što pređemo na dnevne novine, sad ste me inspirisali da vas pitam nešto što će biti i naša tema jutra. Rekli ste, govorit ćemo o svim najvažnijim temama suštinski, rekli ste o medijima. Nama će u goste u temu doći politikolog Filip Balunović i on ima jedan zanimljiv tekst u NIN-u u kome kaže da možda i nisu najvažnije stvari za srpsko društvo slobodni, fair i pošteni izbori, sloboda medija, dakle izborni uslovi, birački spiskovi. Nekde postavlja tezu gde su se izgubile one jako važne teme kao što kakva je situacija u zdravstvu, kakva je situacija u školstvu, dakle. Ja mislim da su sve te teme u suštini povezane. Jer da biste vi govorili o stanju u zdravstvu, u školstvu, u socijalnim službama, vi morate da imate slobodne medije koje će o tome pisati. Jer naravno, ukoliko nemamo slobodne medije, ko će o tome pisati, ko će o tome govoriti? Naravno da je za običnog građanina Srbije, pa njih, možda njih direktno ne pogađa stanje u kome se nalaze mediji danas. Njih više brine to kolike su im plate, penzije, kakvu imaju zdravstvenu zaštitu i te, znači, te praktične stvari. Ali, opet, kažem, ne treba zaboraviti da je opet ta opšta priča veoma bitna. Danas je dan oslobođenja Beograda. Ja sam rekla na početku i čestitam dan oslobođenja Beograda i vama i vašim gledaocima. Politika o tome piše na naslovnici Tema nedelje, Beogradska operacija kad se petokraka vijorila s palate Albanija. Blic na četvrtoj strani pod naslovom Poseta kao potvrda dobrih odnosa i razvoja saradnje piše o jučerašnjem prisustvu premijera Ruske federacije Dimitrija Medvedeva u Beogradu. A Politika također na naslovnici povodom obeležavanja 75. godišnjice od oslobođenja Beograda piše Srbija i Rusija protiv falsifikovanja istorije. Pa ja mislim da je veoma bitno istorijske događaje i datume dostojanstveno obeležavati, a 20. oktober stvarno spada u takve datume. Ja sam inače posebno vezana za taj, pošto sam ja išla u osnovnu školu 20. oktober u bloku 70 i mi smo uvek to grandiozno obeležavali. Žao mi je što prošle gradske vlasti, eto to je kritika i pro-demokratskih stranaka koje su vladale Beogradom i Srbijom godinama, oni su faktički 20. oktober bili gurnuli u drugi plan. Oni taj datum faktički nisu obeležavali. Pri tome su donosili odluke, to jest ukinuli su imena ulica ruskim oslobodiocima Beograda. Mislim da je to zaista, to su bile veoma, veoma loše odluke i dopada mi se što se Srbija sada setila 20. oktobra. I mislim da je to zaista jako važno, pogotovo u ovim godinama, 70 i nešto godina od završetka Drugog svjetskog rata, kada se u stvari zaboravljaju i različiti istorijski događaj, zaboravlja se šta je dovelo do Drugog svjetskog rata i kakve su sve bile posljedice, pa danas u Evropi imamo jačanje profašističkih snaga u različitim delovima. I znači, mislim da je jako bitno što se to obeležava. E sad, sa druge strane, onda ako gledamo kako se to obeležava, ja tu uvijek imam neke
nekih zamerki. Prvo, mislim da uvek se takvi događaji, uvek se tu naravno prolazi uz gomilu onako praznih fraza i tako dalje, i to je isto bio slučaj i juče. A druga strana, šta mi se ne dopada u tom obeležavanju, u redu sada se pominje se naravno Crvena armija i partizanske snage su oslobodile Beograd, ali kada se tu krene u nacionalizam, insistiranje na tome da su samo Rusi i Srbi oslobađali Beograd, to jednostavno istorijski nije tačno. Crvena armija je bila vojska Sovjetskog saveza i ukrajinski bataljon je oslobađao Beograd. Znači, tu je sigurno bilo i Ukrajinaca, Belorusa i ostalih sovjetskih naroda. Kao što je na drugoj strani Narodno-oslobodilačka vojska Jugoslavija, koju je predvodio Josip Broz Tito. Na istoj strani, ali imala, da. Da, na istoj strani, znači zajedno su oslobađali Beograd. Partizanske snage je predvodio Josip Broz Tito. To ne treba zaboraviti. I ne treba zaboraviti da je u tim partizanskim snagama su bili, naravno, pripadnici različitih jugoslovenskih naroda. Uopšte ne sumnja da su Rusi i Srbi bili najbrojniji. Jednostavno su najbrojniji narodi, pa moraju da budu i u oslobodilačkim jedinicama najbrojniji. Ali ne treba, kažem, zaboraviti druge. I nije mi se dopao ta doza nacionalizma koja se juče osetila i što je u suštini u potpunoj suprotnosti sa samim idejama oslobađanja Beograda i sa borbom za oslobađanje Beograda. I naravno, kad Vučić krene da priča o tome, pa znate, ja se uvek setim ratova 90. godina i njegove ratno-huškačke politike, tako da to nekako čovek koji je huškao na rat 90. godina, pa sada se prisjeća Drugog svjetskog rata, sve mi to čini nekakvu papazjaniju. A ne bi li možda upravo ta antifašistička borba mogla da bude i danas? Nema veze, 70 i kusur godina posle, evo 75 godina od oslobođenja Beograda, tačka na kojoj mogu da se mire ti narodi koji su se 90-ih, posvađali. Dobro, da, najblaže rečeno posvađali, u stvari zaratili. Pa da, ali znate šta, mi onda treba otvoreno da govorimo i o ratovima 90-ih godina. Recimo, Aleksandar Vučić je juče govorio nešto o tome da su Srbi uvek bili na pobedničkoj strani i uvek su se borili za slobodu i tako da. Pa znate, ti ratovi 90. godina pokazuju da su Srbi nekada bili i na pogrešnoj strani. Ne moramo mi da se slažemo sve o ratovima 90. koji šta, naravno da krivica nije bila na samo jednoj strani, nije krivica samo u Beogradu, bilo je i faktora u drugim republikama bivše Jugoslavije koji su i bili borni i krivi su za izbijanje rata. Naravno da je bilo i međunarodnih faktora, ali znate, mi živimo u Srbiji i treba da prvo govorimo o odgovornosti ove zemlje za ratove 90. godina. E sad, naravno, ja zaista mislim da jugoslovenski narodi treba da budu ponosni na Drugi svjetski rat i na učešće partizanskih jedinica. Ali kada vidite da negde, znači u Srbiji veličanje četničkog pokreta, u Hrvatskoj veličanje ustaškog pokreta, a kod nas Bošnjaka ima veličanje različitih profašističkih snaga, e sada, meni se naravno to ne dopada i ja mislim da naravno to nije dobro. Sljedeća tema, nekako kako sam i uvela u emisiju, prvo sam pomenula Dan oslobođenja Beograda, druga tema koju sam pomenula jeste 46. protest, jedan od 5 miliona, koji se sinoć održao. Blic o tome piše na petoj strani. I juče je bio posvećen Aleksandru Obradoviću, uhapšenom uzbunjivaču iz fabrike Krušik. Dakle, danas je na naslovnici Vikend izdanja pisao o Obradoviću i to uz poređenje sa Assangeom. Da, da, da. I on je ličnost nedelje. Da, da, da. On je bio ličnost nedelja u dnevnom listu danas i onda kolega je tu postavio pitanje da li je on bliži Assangeu ili Snowdenu, pa se on odlučio za poređenje sa Assangeom. Pa mislim da ova priča o Krušiku zaista treba da jednostavno da nam bude priča i narednih dana. Znači, ne bi trebalo se desiti ono što se nama uvek dešava, da 2-3 dana pričamo o nekom problemu, o nekoj temi, pa onda dođe neka druga tema i mi to potpuno zaboravimo. Uzbunjivači imaju jako važnu ulogu u društvu koje se bori protiv korupcije i kriminala. Kod nas, nažalost, uzbunjivači jako imaju zvanično zakonsku zaštitu, uvek katastrofalno loše prolaze. Verovatno najpoznatiji je gospodin Borko Josifovski, doktor iz hitne pomoći, Beogradske hitne pomoći, koji je ukazao na sumnjive
poslove u hitnoj pomoći i sprege sa pogrebnim društvima. I on je u suštini platio, jedino je on platio cenu toga. Ostaje bez posla, posle godinama se sudio i on je svega toga izašao poražen. Da, on je izašao poražen. Mi smo imali još i druge slučaje uzbunjivača. Evo sad aktuelna je i priča Uzo Obradovića i priča o uzbunjivaču iz Vojske Srbije, oficiru čije ime nije naravno saopšteno. Ali, znači, koliko mi se čini, on je ostao, on je prebačen na lošije radno mesto nakon što je ukazao na sumnjive odluke ministarstva i vojske. I šta mi onda tu imamo ako država koja načelno kaže da je opredeljena, dakle, za borbu protiv korupcije i koja mora da štiti uzbunjivače, i koja mora po zakonu, da, to ne čini. Onda pošalje poruku da ako ukažete na problem, evo kako ćete proći. Da, jeste. Kome je to poruka? To je poruka građanima ove zemlje. Ćutite i trpite. Znači, ne reagujte, jer vidite kako prolaze ljudi koji se bore, koji ukazuju na problem. A ono što je ovde veoma bitno, znači, iako pojedini mediji insistiraju na tome da je Obradović ono što je radio uzbunjivač iz Krušika, da je on to radio iz nekih ličnih razloga, ljut zato što je njegova majka ostala bez posla, ali on se u suštini bori za svoju firmu. On je pomenuo poslove u kojima je učestvovao otac ministra policije, Branko Stefanović, i ti poslovi su bili na štetu Krušika. Znači, on se bori za svoju firmu i za radnike svoje firme i ja mislim da bi bilo lepo da njegove kolege da pokažu malo veću solidarnost. Jel, kada je bio onaj protestni skup u Valjevu, malo je bilo ljudi. Tako da nekada zaista, kakve god su poruke, znate, treba nekada ustati, protestovati i solidarisati se sa ljudima koji u stvari rade u korist celog društva. Kad već govorimo o protestu, dakle, jučerašnja tema protesta je bio uzbunjivač, Nenad Čanak je govorio za Blic, dao intervju i govorio je o opoziciji. I on sad, eto, jedan potpuno novi pogled, nismo imali to do sada, kaže, Bojko služi ruskim interesima na Balkanu. Kaže, ako vlast ide ka rešenju kosovskog čvora koji je uslov evropskih integracija ove zemlje, a neko to napada iz petni i žila pod dirigentskom palicom ruskih službi, onda neću štediti rusku petu kolonu u Srbiji, makar ona sebe nazivala i pravom opozicijom. Dakle, sad on govori o tome da Bojko služi ruskim interesima na Balkanu i da... Pa nisam baš sigurno u suštini. Na Savez za Srbiju da radi pod palicom obaveštenih službi. Da, da. Pa sada moram priznati da mi nije baš najjasnija ta teorija Nenada Čanka. U suštini mislim da je ovde možda i bitnije pitanje, vidjet ćemo koliko će ljudi izaći na izbore i šta će biti posle bojkota. Ja nisam sigurna da stranke koje su za bojkot izbora i koji naravno imaju veoma ozbiljne razloge da bojkotuju izbore, jer zaista su izborni uslovi katastrofalno loši po opoziciju, nisam sigurna koliko su oni sposobni da opstanu i nakon bojkota i koliko će oni uspeti da animiraju građane i da im objasne zašto je bojkot važan. A ova logika, pa znate, rusofilskih stranaka ima i na vlasti i u opoziciji. Sad ja, tako da mi zaista ova Čankova teorija nije mi baš najjasnija i u suštini se ne slažem. Safet, hajmo na teme van Srbije. Prvo ćemo do komšiluka, do Makedonije. Makedonski premijer, ljut zbog odbijanja Brisela, Zaev kaže hitno na nove izbore. Premijer Severne Makedonije, Zoran Zaev, pozvao na hitno raspisivanje vanrednih izbora u toj zemlji dan nakon što je na samitu Evropske unije postignut dogovor o početku pregovora o pristupanju Severne Makedonije. U obraćanju naciji naveo je da je on odgovoran pred građanima, ali je pozvao na brze vanredne izbore. Da. Pa to je razumljiva reakcija severnomakedonskog premijera. To mi je uvek teško da izgovorim, to severnomakedonski, tako navikla sam na onu jednostavniju varijantu. Premijera Zaeva, u suštini nije on kriv za ono što se desilo u Briselu. Ja mislim da je odluka Evropske unije zaista sramna i loša poruka za ceo Balkan. Faktički, nije sad tu bitno... Faktički su oni balkanskim zemljama, bez obzira na to da li su to države kao Crna Gora i Srbija koje su već uveliko počele pregovore ili čekaju početak pregovora kao što
Albanija i Severna Makedonija ili još nemaju ni status kandidata kao što je Bosna i Hercegovina, u suštini je to poruka svima nama da Evropska unija stavlja rampu na članstvo i ono kogod očekuje članstvo Srbije 2025. Mislim da tu godinu treba da zaboravimo. Je li ovo rizičan potez za Evropsku uniju? Jeste, ja mislim da je ovo pogrešan potez Evropske unije, zato što oni su raspravljali samo o datumu početka pregovora. Znači, tokom pregovora oni mogu da izlaze sa novim uslovima, oni su mogli samo načelno da pomenu neki period naredne godine ili tako nešto. Znači, mogli su da se usaglase barem o nekom saopštenju, gde bi načelno znači podržali početak pregovora sa Albanijom i Severnom Makedonijom, oni ni to nisu hteli da urade. I to znači faktički da one poruke Evropske unije, da je Evropska unija i da su Brisel otvoreni za zemlje Zapadnog Balkana, to pada u vodu. I samim tim to je loše i za Evropsku uniju, zato što onda nema šta da se ljute kada neke druge države jačaju svoj uticaj na Balkanu. Kada ovaj prostor se onda otvara, naravno, i Rusiji, Kini, Turskoj i nekim drugim zemljama. Otvara se i veliko pitanje kuda ide Evropska unija. Vi ste na početku rekli, kada smo govorili o danu oslobođenja Beograda, toj antifašističkoj tradiciji, rekli ste u jednom trenutku gde Evropa ide, odnosno gde klizi, delom klizi na onu stranu koja je poražena u Drugom svjetskom ratu. Pa u Evropi, dobro, to je bilo naročito u jeku izbegličke krize. Su naročito jačale desničarske snage. Pričemu, naravno, svako ima pravo da bude za konzervativne desničarske stranke. Ali druga stvar, kada vi podržavate ekstremnu desnicu, zna se tačno koja je razlika i koja je linija između konzervativnih stranaka, tradicionalnih i ekstremizma. U dobrom delu Evrope su ojačale ekstremne desničarske stranke. To smo videli juče prekjuče u Italiji, bio veliki skup desničara Lige za sever Matea Salvinija. To je stranka koja ima zaista neke delove svog programa koje podsjeća ono na Mussolinija i fašističku Italiju. E sad, na posljednjim izborima u Evropa se nekako sada bori i čini mi se da u mnogim državama Evrope ipak te desničarske snage nisu preuzele onu ulogu i nisu dobile onoliko glasova koliko su očekivali, tako da se Evropa nekako čini mi se trezni, ali uvek treba upozoravati na opasnost ekstremne desnice. Britanski premijer juče također nije prošao kako je želeo, ali nije da nije mogao da pretpostavi. Dakle, bilo je tesno, parlament stopirao glasanje o premijerovom dogovoru za Brexit. Usvojio je zapravo amandman kojim se odlaže glasanje. Da, ja dosta ozbiljno pratim ovaj Brexit i stanje u Velikoj Britaniji, zato što to je meni veoma draga zemlja. Ja sam odrasla uz engleski jezik, britansku rock i pop muziku. I, na primjer, prošle godine u ovo doba sam baš bila u Londonu kada su bile velike demonstracije protiv Brexita. I tu je od Trafalgara do Westminstera sve bilo puno, stotine hiljada ljudi je bilo na tim protestima i zaista dopala mi se jako ta atmosfera i to i nastavila sam da pratim. Čini mi se da zaista da se Britanija se toliko upetljala i ja verujem da nikome tamo nije jasno kako će se oni izvući iz ove situacije. Boris Johnson je sinoć poslao Evropskoj uniji pismo kojim je zvanično zatražio produženje, to jest naveo mogućnost produženja roka za izlazak Velike Britanije iz Evropske unije sa 31. oktobra na kraj januara. Međutim, zanimljivo je, pošto je on rekao da nikada neće tražiti produženje roka, on to pismo nije lično potpisao, već je potpisao drugo pismo koje je poslao uz to i u kome je poručio da misli da produženje roka nije dobra ideja. Problem Borisa Johnsona je u tome što će narednih dana, možda već utorak, parlament raspravljati o sporazumu koji je on postigao sa Evropskom unijom i o pratećem zakonu, naravno u skladu sa amandmanom koji je juče usvojio britanski parlament. Ali sudeći po raspravi juče u parlamentu Velike Britanije, ja ne vidim mogućnost da ono što on predlaže da to prođe. Jer su alsterski unionisti čvrsto ostali uz to da ne podrže predlog Borisa Johnsona.
čak Boris Johnson nije siguran da može da računa ni na sve predstavnike, to je poslanike konzervativne stranke. Tako da je velika šansa da njegov predlog ne prođe, a onda šta će biti sa Velikom Britanijom? Pa bit će novih zavrzlama, a ko zna možda i prevremenih izbora. Safeta, hvala vam što ste jutro s nama listali štampu. Novinarka Safeta Biševac bila je naša gošća u prelistavanju. Ostanite uz Novi dan.